Thank you for spoiling. Spoiler, skroz. Mm-hmm. Tako je, da. Imali početak do kraja. Imali takvih, beskrajnih, naravno. Beskrajnih, da. Marina Radivojša, naša modna urednica, i Jelena, manekinka modne agencije Select, sa nama. Tema nam je, Marina, šta? Marame, kao modni detalj. U stvari, hoćemo da pokažemo kako možemo i bez nekih dodatnih aksesuara, kao što su ogrlice, kajševi, da izgledamo lepo samo sa maramom. Da, a i sad je nekako jesen, pa te marame dođu više do izražaja, dok još ne dođu šal. Jeste, jeste. I Jelenu smo obukli u jednu baš ono najobičniju moguću odevnu kombinaciju, da pokažemo kako ta obična odevna kombinacija uz pomoć marame može stvarno lepo da izgleda. Hajde da vidimo. Da. E, ovo su te marame koje nemaju ni početak i kraj. Ima takvih sad dosta da se kupe. Uh-huh. I one se obično nose ovako. A možemo i sami svoju maramu da samo ušijemo na kraju? Može, na primjer, da, i to. Ovaj, najčešće se nose ovako. I sad mogu na razne načine, da li preko ramena ili ovako malo uže, ali u svakom slučaju lepo izgleda. Ja bi to ovako. Jedan bi ovaj uzela pa bi malo ovako stavila, kao slučajno mi palo i tako to. Da, može i tako. Da. Šta ti misliš, Jelena? Sviđa ti se, da. A može ta marama, na primjer, ako imamo kajš ili nešto, pošto su ove dijagonalne linije uvek poželjne na telu, pošto izdužuju figuru, tako da možemo ovaj jedan kraj marame ovde ispod kajša da zakačimo i da nam onda marama bude... Još vrsta ovo dobro. Detalja. Lepo je izgleda. Ovo izgleda kao da je majica, u stvari, deo pa majice. Da. Fantastično. Kroz crnu majicu napravi drugačiju. Može takođe i ovako, izvini. Jelena ima divnu frizuru, ali nam je... Uskoro neće više imati pored tebe. Ova uska, a dugačka marama je idealna za to. Čak možete da uzmete tako jedno parče trikotaže, ne mora da bude konkretno marama. I sad ovako, izvini. Našli smo sredinu ove marame. Prebacujemo oko vrata i sad verovatno svi znate onaj klasični način da ovako prebacite i da vam tako izgleda marama, a postoji još jedan. To je da se provuče između. Da, provuče se, a postoji još jedan da kroz ovo provučemo samo jedan deo, zatim zavrnemo ovaj deo. Na drugu stranu? Da, na drugu stranu i provučemo još jednom i dobijemo nešto ne, provučeš ovaj drugi deo. Prvo si ovaj prvi deo provukla? Da, prvi deo i zatim drugi deo smo provukli. Da. I dobili smo jednu pletenicu, koja isto može baš lepo da izgleda. Jo, baš dobro. Da. Evo. To. Jelena, baš je ovo slatko. Da, baš lepo izgleda. Ja, vrlo. Samo se okrene i prebaci ova druga strana. Dobro. Onda možemo da uradimo sledeće, da na sredinu ove marame vežemo jedan čvor. Možda je za to bolje ova šira marama, ali dobro, nema veze. Možemo ovako, vezali smo čvor na sredini. Taj čvor smo stavili napred. Ovde smo pozadi obrnuli strane, ovako. Ukrstili. I zatim ćemo kroz ovaj čvor da provučemo jednu ovu stranu. Takođe možemo da napravimo ovo da je i duže i kraće. I eto, takođe lepo izgleda. Odlično. Kakav si čudotvorac. E, mogu još nešto da vam pokažem sa tom klavom. Kojom ovom kod mene? Ako daš. Izvoli, vrati mi onda drugu neku. Evo, izvoli. Dobro. E, sad ćemo ovu maramu, nađemo sredinu, nju stavimo pozadi. I ovde ćemo da vežemo jedan čvor, tako da ćemo da vodimo računa da nam ova jedna strana dođe preko ovoga svega. Preko tog čvora? Da, preko tog čvora. To lepo izgleda. Ovako. I zatim ćemo ove delove koji su ostali ispod da ukrstimo i njih ćemo da vežemo pozadi. Samo da vidiš. Ovako vezat ćemo u čvorić. Dobila si kao ogrlicu neku. Da, i dobit ćemo kao jednu kratku ogrlicu, samo treba lepše da se namesti. Da. Pa jedna kratka ogrlica.
E sad, te kraće ogrlice, one takođe malo mogu da skrate vrat i da deluje cijela figura kraće. Tako da, ako želite da izdužite figuru, onda slobodno vežite maramu tako da vam ovi krajevi budu što duži. Da se popusti. Da, samo se popusti u stvari, jel? Da, popustite, ali ne morate ni na taj način, nego, evo, znači da vežete tu i da ona ovdje negde stoji, da, da dole visi i da imate ove dugačke krajeve i onda vam figura izgleda vizualno duža. Kako si rekla, između kuka i pupka. Da, jednu mašinu. Dobro, to je to. Čekajte, Nataša, samo sekundu. Aha. Ovo je za vas. Ja sam sama napravila ovo, inspirisana vašom emisijom. Ti si ovo napravila? Da, da, da. Ajme, zlato vidi. Deteta, odnosno devojke, pardon. Ovo dekoraciju sve? Jeste, da. Jako je jednostavno i može da napravi običan poklon jako... Zanimljivim. Da, da. I drugačijim. Pa eto kakve su naše devojke kreativne, praktične i ovako lepe. Hvala ti mnogo, Zlato. Hvala vam.